Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Za ovaj video sam vam pripremila šminkanje sa novitetima i u pitanju su Huda Beauty nove paletice koje su prelepe. Ja sam kupila sve tri. Prva je lila koja izgleda ovako, prelepa paleta i mislim da je ona nekako najupotrebljivija u smislu ako ne volite tako neke boje poput mojih danas na očima, onda je ovo neki izbor zato što ima da kažem malkice onako neutralnije nijanse koje mogu bolje da se iskombinuju možda. Zatim druga je ova rose, odnosno ova roze paleta koja izgleda ovako, gdje se izdvaja ova žuta kao i ova ovde i generalno onako jako lepa paletica. I treća ova mint, za koju ste verovatno svi čuli, koja je prelepa, savršena i izgleda ovako, zaista je odlična. Ja kad sam ih kupila nisam mogla da se smislim koja mi je lepša od koje, ali nekako danas tokom šminkanja se naravno izdvojila. I također još jedan novitet je njen, ja to zovem balzam za usne, zove se Sparkly Lip Balm koji izgleda ovako i neću sad da vam otvaram, vidjet ćete ga posle u samom videu, to je ovo što imam na usnama. Ja se iskreno nadam da se ne čuje buka napolju, ali ja dok dočekam da se svi uslovi slože da sadem da snimim video, onda bolje da ne snimam video pošto stalno nešto rade napolju. Dakle, kao što sam već rekla, danas sam želela da vam pokažem nove Hudine palete na delu. Sada ja vas molim da uzmete u obzir da ja zaista nisam profesionalni šminker i da ja kad šminkam oči da to sad nije nešto kao wow, ali zaista ću se potrudim da prosto probam neke boje i da vidimo kako to sve izgleda kada se nanese na oči. Sad, prva stvar koju ja radim kada šminkam oči je da nanesem malo konsilera na sam kapak, dakle ništa pretjerano, ja ne koristim baze za senke, niti previše nekih proizvoda na samom kapku, tako da nekako mislim da mi je sasvim dovoljan korektor i danas koristim NARS Soft Matte Complete Concealer u nijansi Vanilla Light 2. Ovo mi je jedan od omiljenih konsilera u posljednje vrijeme. Malkice je suvlji, malkice je onako, ima gušću tu teksturu, ali evo danas ga imam također na zoni ispod očiju, tako da zaista onako je lep i daje jako lepu pokrivnu moć, a nije težak. Uzet ću prvo iz ove lila palete ovu boju u sredini, koja je onako da kažem kao neka onako brownkasta, mada uživo izgleda kao da ima malo taj neki ljubičasti podton, ali to baš je skoro pa ne toliko primetno. I naneću u sam pregib. Dakle, ovo je prvi put da koristim ove palete, tako da zajedno ćemo sad da vidimo kakve su i kakva je pigmentacija. Sve Hudine palete imam i sve su mi u principu odlične, tako da ja mislim da će i ove biti super, ali ajde da vidimo. Dakle, kao što možete da vidite, ne znam koliko možete vidjeti na kameri, ali uživo je jako lepo, jako se lepo blenda, ali sad ćemo da vidimo, ne znam ni sama još unapred šta danas želim da uradim, da li će biti nešto na plavo, na ljubičasto, na roze. I onda se sad razmišljam tako ti Aneta i treba, kada si kupila 3 palete, da si kupila jednu paletu, onda ne bi imala problem da smisliš šta ćeš. Dakle, ovu boju u sredini koju uzimam, evo ovako ću vam pokažem kako izgleda, dakle onako je rozikasto, brownkasta, nanosim samo ovako u pregib i lepo blendam. Ova senka je super, jako lepo se blenda i jako lepo se nadograđuje, tako da mi se jako dopada i nju ću kasnije staviti naravno i ispod samog oka. Uzimam iz ove mint paletice ovu ovde nijansu i nju ću naneti također u pregib, ali više u ovaj ovde, da kažem, u drugu polovinu samog pregiba, kako bi prosto malo pojačala boju i kako bi dobila onako na intenzitetu i dubini, odnosno da malo bolje to sve oivičimo. I pišite mi kako vi šminkate oči, da li kao šminkate prvo oči pa lice ili lice pa oči. Ja ne znam, mislim da sam možda 2 puta u životu našminkala prvo oči pa lice, nekako meni posle nezgodno jer onda baš moram da vodim računa, ovako više volim kad šminkam lice da prosto uradim to onako kako inače radim, a onda oči naknadno. I iskreno, zaista retko kad mi se dešava da mi sad kao nešto pada senka, pa da moram to posle da čistim ovde dole, tako da
nemam takvih nekih problema, ali opet kažem, moje šminkanje očiju nije sad kao neko gde ja ne znam kako eksperimentišem i šta radim, već prosto imam neki svoj ritam i plan kako šminkam oči i nikad tu nema previše proizvoda. Ovo što za sad mogu da vidim je da se jako lepo stapaju jedna nijansa i druga. I da se senke jako lepo onako blendaju, tako da, eto, to bi bio neki prvi utisak. Sada, bukvalno pojma nema, možda trebalo da ostavim anketu na Instagramu da glasate sa kojom paletom da se šminkam, odnosno na koju boju da ide. Pošto bukvalno ne znam da li se šminkam na plavo ili na roze ili na ljubičasto, vidite. Da vi vidite koliko ovde opcija ima i šta sad ja da radim, ne znam. Ajde, sad ćemo da iskombinujemo nešto. Malo ću da mešam. Ne znam da li možda pratite na Instagramu ili na YouTubeu onog Hindaš se zove. On je šminker i napravio je sad skoro jedan fenomenalan make-up look, bukvalno s ovim hudenim paleticama, gde je radio ovaj donji deo gde je bukvalno ovako plav, mada mnogo više intenzivno plav, a oivičio je sve to sa nekom brown onako senkom i toliko je dobro izgledalo da sam se oduševila. To je, čini mi se, bilo u trenutku dok još ove paletice nisu stigle kod nas i onda sam bukvalno bila u fazonu kad će više da stignu. Tako da to mi je neka ideja sada u životu kako da napravim ovaj make-up look, s tim što zaista uzmite u obzir da ja baš ne umem da eksperimentišem toliko sa senkama, jer ja uvek kad se šminkam, to je bukvalno, mislim, videli ste već ko me prati, to su uvek neke slične boje, sličan način šminkanja, tako da nema tu sad nekih prevelikih odstupanja. Mislim da će ovo biti jedan od drugačijih make-up lookova koje nikada u životu nisam radila, ali opet mislim kad je šminka u pitanju da zaista čovjek treba malo da eksperimentiše i da isprobava i da ako već voli šminku i kupuje, da onda treba da probaje neke različite make-up lookove. I ja generalno najmanje volim da šminkam oči, u smislu mnogo volim da imam senku, mnogo volim kako to sve izgleda, međutim najviše volim da šminkam lice, to mi je nekako najlepše i mislim da se u tome najbolje snalazim. A opet s druge strane, kad su oči u pitanju, uvijek imam neki svoj ritam kako se šminkam i uvijek to nešto brownkasto, rozikasto, zlatkasto, nešto na taj fazon, tako da retko ja sad kao nešto odstupam tu previše. Dakle, kao što možete da vidite, jako je lepa nijansa. Reći ću vam sad šta sam radila. Dakle, prvo sam mešala ove ovde dve, ova više vuče na zelenkasto, ova na plavo, a onda sam stavila ovu preko. I jako mi se sviđa kako to izgleda. Sad razmišljam da li da stavim malkice neke ljubičaste ili roze. I bukvalno razmišljam između ove nijanse ovde i između, pa ne znam ni sama, tipa ove nijanse ovde. Jako su slične. Ajde idemo iz roze palete, ova nijansa. I stavit ću je u sam pregib. Bukvalno da oivičim ovaj deo. Također, opet vam kažem, uzmite u obzir, ja nisam profesionalni šminker, pa ja sad kao imam možda neku veštinu šminkanja očiju, već bukvalno ja to radim onako kako se meni sviđa i kako se meni dopada da izgleda, tako da nije sad ovo kao nešto što je možda ispravno skroz, ali isto tako mislim da zaista treba da radite ono što se vama sviđa, što se vama dopada i što na vama izgleda najlepše. Na donji kapak dole sam prvo stavila mešavinu ove dve nijanse iz ljubičaste roze palete, a zatim ovu najtamniju plavu, ovu najtamniju ljubičastu na cijelu ovu liniju dole. I ono što mogu da primetim je to da se senke jako lepo blendaju, da se jako lepo nadograđuju i da jako lepo se stapaju jedna sa drugom. Prosto sve su te neke pastelne, onako svetlije nijanse, onda sve to nekako se stapa jako lepo. I uzet ću sad jednu ovako pufnastu četkicu i uzet ću neku nijansu svetliju, ovo tako se ne vidi lepo, ali evo na primjer ovakvu. I bukvalno ću samo da izblendam sve ovo kako bi se sve onako malo lepše stopilo.
Zatim ću uzeti iz plave mint palete ovu nijansu u sredini, svetlo udara pa sve se lako odbija i stavit ću je ovde ispod obrve. I u sam ugao oka. Jako lepo sija i prelepa je boja ovako generalno. Sad ću da vam pokažem kako izgleda. Jako lepa boja. I bukvalno sam mislila sad po cijelom kapu da stavim ili ovu. Sad ćemo da vidimo kad vam pokažem ovako pa da... stavim ovako plavu ili ovu ovako. Kad gledam ovako, ovo mi lepše izgleda, ali ajde sad ćemo da probamo nešto da iskombinujemo zajedno. Uzet ću Fix Plus, naprskat ću četkicu. I ajde da vidimo, na primjer, ovu plavu. Da li vi vidite koliko je ovo lepo? Prelepo. Možda će ovaj video da me natera da izađem iz moje zone komfora i šminkanja stalno sa jednim te istim bojama, obzirom na to da mislim da znate koliko imam paleta. Ako ne znate, imate video gde predstavljam svoju kolekciju paleta i top 10 paleta, s tim što to se sad menja kako stižu nove palete, ali ovo je savršeno. Ja mislim da ovo ide jako lepo osobama koje imaju plave oči, a da bi išlo jako lepo i osobama koje imaju brown oči, pogotovo ove i ljubičaste nijanse. I ako neko ima zelene oči, bi bilo prelepo i ove plave na brown oči bi bilo vrh. Bukvalno mislim da je ovaj video van svake zone mog komfora, dakle ja i eyeliner smo posveđeni. Međutim, ovo je zaista odličan eyeliner. U pitanju je Too Faced Better Than Sex. Ja zaista nisam stručna u stavljanju eyelinera i meni je to misaona imenica, ali s ovim eyelinerom mogu da izvučem da izgleda relativno pristojno. I za kraj ćemo da stavimo Too Faced Better Than Sex maskaru. Eto, slučajno se potrefilo da su i eyeliner i maskara i isti brand i isti naziv. Nije bilo namerno. Nekako smatrala sam da uz ovakav make-up look bi trebalo se stavio eyeliner, zbog toga što da nema eyelinera bilo bi previše nekako sve svetlo i možda malo čudno. Ovo je maskara s kojom ja imam ono kao love-hate relationship, malo je volim, malo je ne volim. S jedne strane jako lepo izvuče trepavice i zaista budu lepe, međutim nekad mi previše suva, nekad uopšte neće da mi odradi posao kako treba. Ali ajde da kažem da je u 80% slučajeva jako volim, s tim što ću ja preko ove maskare da stavim još jednu maskaru čisto da bi dobila možda malkice dramatičniji izgled trepavica, jer ja ne koristim veštačke trepavice, ne volim da ih stavljam, niti imam neku sad kao potrebu generalno u životu za njime, tako da više volim s maskarom da postignem taj neki efekat. I stavit ću znači na trepavice još Too Faced Damn Girl maskaru, ona mi nekako daje taj najveći volumen, tako da mislim da će ona jako lepo da doprinese. Mislim da možete da vidite koliko je već bolje i lepše. Dakle, ova maskara je nešto što se nekome baš sviđa, nekome se uopšte ne sviđa. Meni se jako dopada. Generalno, ljudi koji su je probali, ljudi koji ja znam da su je probali, a da im se nije svidjela, jedan od razloga je bio to što je četkica preogromna i predebela. Međutim, ja mislim da je odlična za prvenstveno postizanje volumena. Jako je tamna, a također jako lepo izdužuje trepavice, tako da mislim da možete da vidite kako daje lep efekat. I posljednja stvar koju radim je da stavim maskaru na donje trepavice. To inače ne radim stalno, radim bukvalno samo kad baš imam malo ovako kao jače našminkane oči. Tako da koristim Jennifer Lopez u kolaboraciji sa Inglotom. To mi je jedina maskara
koja mi odgovara za donje trepavice. Ja imam jako dugačke donje trepavice i to me jako nervira. Tako da iz tog razloga ne volim ni da stavljam maskaru na donje trepavice, a s druge strane ako stavljam, onda je ovo jedini izbor. Također da napomenem da je ova maskara odlična i za gornje trepavice. I za kraj, samo ću na usne da stavim Huda Beauty Sparkly Lip Balm koji izgleda ovako i ovo je nešto najsavršenije što ste vi vidjeli u svijetu. Na svijetu, pardon. S tim što je ovo bukvalno kao labelo za usne koje samo ima šljokice, tako da evo, sad ćete odmah moći da vidite. Miriše kao na kokos neki. Dakle, onako bukvalno kao labelo, ništa specijalno nije da ima neku boju ili nešto. Jako lepo hidrira usne, jako je prijatan u smislu, onako bukvalno kao da su uzeli labelo i stavili na usne, a opet, ne znam kako možete vidjeti na kameri, ali ima brdo šljokica koje su prelepe. Ljudi, to bi bilo to za današnji video. Bukvalno kad sam krenula da snimam ovaj video, ja pojma nisam imala na što će ovo da liči, kako će ovo da ispadne, jer opet pominjem, ja bukvalno šminkam se uvijek istim bojama, to su neke kao brownkaste, nude, zlatkasto, rozikaste nijanse. Nikad u životu nisam imala ovako nešto na očima, ali moram da vam priznam da mi se jako dopada i nadam se da možete da vidite kako lijepo izgleda. Također opet napominjem zato što nekako sve vreme tokom ovog videa sam se pitala kako ću da objavim ovaj video kad ja zaista nisam neko ko se toliko šminka, u smislu da šminka oči i da je toliko nešto stručan u tome, ali mislim da je ovo zaista nešto što svako može da odradi i mislim da jako onako izgleda lepo, pogotovo za leto, ako ste preplanuli, mislim da će ovo biti fenomenalna stvar. Hvala vam puno što gledate. Pišite mi kako vam se dopada ovakav video i da li vam se dopada da isprobam ovako neke proizvode na licu mesta. Bukvalno tako neke novitete koje stižu, pa može da li vam to pomaže u nekom odabiru, da li da kupite nešto ili ne. Također ako ste novi na mom kanalu ili ako niste novi, ali se još uvijek niste pretplatili na moj kanal, onda to obavezno radite sada, klikom na dugme subscribe kako bi nas ovdje bilo što više. I ukoliko me ne pratite na Instagramu, zapratite me i tamo, zato što tamo postoji isto svašta nešto zanimljivo kada je šminka u pitanju, kao i skincare. Tako da obavezno me zapratite i tamo, a mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu. Puno pozdrava, ćao!